Fuck all the problems, I would better like to do shots at a party. Yeah, NS kuća, remix, samo, oh. Samo lepo se obuci, jer ja želim da te imam. Samo lepo se obuci, jer ja želim da te imam. Evo ga ljudi, dobrodošli, Doza ovde. Trenutno putujemo, idemo u jedan grad, zove se Minhen, čuli ste za Minhen, znam da jeste, i idemo tamo da vam pokažem kako to Nemci organizuju te njihove katoličke pijace, da tako kažemo, jer se tako i zove, jel? Christkindlmarkt. Ima jedna posebna, blizu mog radnog mesta, pa ću da vam pokažem kako to izgleda, kako to oni organizuju, izgleda jako lepo. Nažalost, zadnji dan je 10. Kao što sam rekao, ne radim vlogmas, kao što to mnogi rade. Ja ću samo da vam dam neke detalje, jel ovo je moj početak, možda sledeće godine vidjet ćemo kako mi bude bilo. Nadam se da ćete uživati u ovom videu. Za sva pitanja i odgovore, molim vas, tu je koment sekcija, tako da vidimo se. Sve što ću da vam snimam za sada, to ću sve pokušati da ubacim u tu jednu epizodu, neće dugo trajati, ali će biti slatko. Na šta to liči i kako to izgleda, jel? Evo nas, u Minhenu smo, kao što možete da vidite, ovde se prodaju jelke. Usred ovog jednog centra se prodaju jelke, ovde vam je taksi stajalište. Pošto je ovo nešto strožiji centar, nismo baš u samom centru, ali to je to, strožiji centar, izgleda prelepo. Jako prelepo. Ovamo napred je ta kao pijaca, ali kao što sam rekao, ovde možete da kupite jelke. Mnogo lepo izgleda. Servus, kleine Frage, Sie verkaufen... so, ja mi je gedacht, danke. Ćao. Ja sam mislio da prodaje, ali ne prodaje. Tako da, ništa. Idemo da imamo šta će sve ovde da se nudi. Šta ima. Svuda u Minhenu možete vidjeti da se nešto gradi, da se nešto radi. Ne znam zašto, iz kog razloga. Ovo je jedna od poznatijih crkvi. Mnogo lepo izgleda, mnogo lepo. Ovo je kao neka kraljevska palata bila nekad. Bila je srušena, ovaj deo je bio srušen u Drugom svetskom ratu i oni su skroz obnovili taj deo. Ove lavove inače trljaju, tu gde žena stoji, trljaju ih za sreću. Eno, možete vidjeti na onom lavu tamo, da je sav izguljen, jel? Mada ono što oni ne znaju jeste, ja znam, ali oni ne znaju jeste da ti lavovi, originalni lavovi koji su napravljeni za kralja tada, stoje unutra, u palati, a ne napolje. Evo kako su oni to lepo okitili. Sad ćete da vidite kako to izgleda i kako oni proslavljaju taj katolički Božić. Nadam se da se lepo čujem, dosta je glasno. Ajde, počet ćemo, idemo s leva. Ovo vam je obavezno na svakom njihovom slavlju. Ova srca, ovi kolači u obliku srca. Inače i na Oktoberfestu imate isto tako nešto i tu piše stalno nešto kao volim te, ti si moja duša i tako te neke stvari. Ovo su izgleda neki kao začini i ulja. Zatim imamo ovde neki nakit, izgleda jako lepo, stvarno lepo. Eto, kad nam se kaže, idem na tu božićnu pijacu, vi automatski mislite, da, sad će tamo biti kozijeg sira i šta ja znam, ali ne, nije tako. Ovo je sve ručno rađeno, ako se ne varam, ili barem deo toga. Možete kupiti ovde šal,
tu su vam novčanici. Jedan je zatvoren. Ovo izgleda jako interesantno. Ovo je sve od stakla napravljeno, koliko mogu da primetim. Evo staklenih kugli, izgleda mnogo lepo, prelepo. Staklene kugle, mnogo lepo urađeno, prelepo. 30 € je jedna, 20 su ove za sveće. A ako ćemo realno iste takve, možete da kupite, evo ukrasi za jelku, wow. Kao bombone. Da, kiseli krastavci, ne pitaj mi ništa. Kiseli krastavci. Inače, iste takve za sveće možete da kupite u nekim jeftinijim radnjama. Ovo je nešto kao med. Izgleda stvarno cool. Ovdje imamo slatka jela, svašta nešto, čirosi i palačinke. Mada mislim da su palačinke sa druge strane, ovdje su većinom čirosi i neki kolači. Ovo izgleda tako cool. Divlja svinja, znači glava divlja svinja odmah, znači znaš o čemu se radi. Izgleda mnogo lepo. Prelepo. Ovako nešto treba doći sa nekim, znači ne da budete sami. Evo najbolji steak u Lepinji, 7 €. Znači 7 € sa slaninom je 8, prebrutalna stvar, izgleda jako lepo, svaka čast. To sam rekao da moram da probam. Ok, topla pića i nešto kao palačinci uz topla pića. Naravno da se alkohol služi ovde. Wow, ovo izgleda jako lepo. Ovo su vam puzle od drveta. Izgleda mnogo lepo. Kanta za đubre. Ovo je mnogo cool, ljudi. Ne znam što ja kažem, vidi ovo je trenjača. I unutra imamo ona poznata tri, pa šta su, 3 kralja, neki kažu 3 kralja, katolici, 3 putnika koji su se našli tu kada se Isus rodio, pratili su tu zvezdu. Ovdje nemamo ništa. Da, ovo treba da vidite. Ovo je jedna prelepa stvar. Mnogo lepo. Jako lepo uređeno, sve od drveta. Nemam reći. Zješen. Znači, oni se mnogo potrude što se tiče ovoga, mnogo se potrude. Krcko Orašić. Das ist niemand. Naja, der Wald hat immer noch einen Schnee, aber er hat gemeint, der muss jetzt schon vorbeikommen. Znači on priča priču, možete čak da tražite koje će ime da kaže. Koliko sam video na onom naslov što piše. Mnogo cool. Wow, ovaj Deda Mraz je cool, čoveče. Gde si, Deda? Ova je malo čudna, jel tako? Mnogo čudno likuše. Šta radi ona to s rukama, bre? Je to normalno vam? Vidi ono pozadnje. Mnogo cool. Ok, ovo je kao sekcija za klince. Znači moram pazim kameru ovde, ove nemice, brate, se laktaju mnogo, ne gledaju uopšte, što me jako nervira.
Znači, pijaca kao pijaca, mislim pijaca, zato se zove Markt, Christkindl Markt. Nije toliko velika, ali ima mnogo toga za vidjeti na tako malo mesto. Aha, tu se prodaju neki topli napici, nešto kao kakao. Nešto kao kakao, čajevi. Evo, ovdje imamo prave palačinke kao one naše. Izgleda mnogo cool. Evo, ovdje se kupuju piva, ovdje su sendviči, svašta nešto, sveže pečen hlebčići, znači sveže pečen hleb i recimo deo svinjskog mesa se stavlja unutra, ili ti kobasica. Ovo su neke čestitke, možete da kupite ovdje, izgleda mnogo lepo. Vidiš što je cool, bre! Strašno. Ja kad bi pravio vlogmas, mislim da bi to bilo ludilo, jer bi svaki dan išao u neki drugi grad. Evo kobasice. Znači komad je 10 evra, 3 komada 20. Evo ga. Ukrasi za jelke. Kupiš 10 i dobiješ 11 kao poklon. Mnogo lepo. Zešu. Kupuju topli na pici, jel? Idemo na drugu stranu. Šta imamo ovdje? Ovdje imamo napitke, imamo pomfrit, ono klasika, jel? Što može svuda da se nađe. Da vidimo šta imamo ovdje. Aha, ovo su kao neki novogodišnji podmetači, jastuci, svašta nešto, nešto za sto, nešto za guzicu. Kao što možete da vidite. Izgleda cool, lepo oni to sve napravili. Ovo vidi nakit, srebro. Mnogo lepo. I ponovo neki šalevi ili šalovi, kako već, ajde, kako se kaže, šalevi ili šalovi. Evo, koliko koštaju vunene čarape. Jedne vunene čarape 11,90 €. Ove su malo skuplje, 18,90 €. Znači, strašno. Ali ovo mene zanima, meni je ovo mnogo cool. Ove stvari su mi mnogo cool. Treba čovjek znati svoju veličinu. Evo recimo ovako jedan, ovo je Bayerisch, original Bayerisch. Bayerisch, to jest original nošnja iz Bayerna. Ovakav šešir se nosi i on košta 45 €. 45 €. Ovi su baš stali pored mene ovdje da se rendaju tako glasno. Ali mnogo lepo, stvarno. Ovo sam već negde video. Mnogo lepo. Stvarno interesantno. Mnogo su drugačiji narod, kao narod imaju neke svoje ideje. Evo, ovdje se isto pravi kukuruz. Koliko kukuruz? 6 €. Ne, 4 €. 4 € kukuruz, to je sasvim okej. Ali ja ne verujem da je to tako dobro skuvano. Ovdje imamo alkohola. Liker od jaja, ili kako se već kaže kod nas. Aja liker. Izgleda super. Ono su sendviči, ono su sendviči. Izgleda prebrutalno. Evo još nekih novogodišnjih ukrasa. Ovo baš izgleda starinsko. Mnogo lepo. Wow. Izgleda jako interesantno. Pogledajte ovo. Možete znači sami da napravite cijelo selo. Ako kupujete ove neke stvarčice, onda sami pravite selo, sami pravite nešto i to možete negdje u kući da znači imamo čak sanke za sankanje. Znači ovo je nešto wow. Pogledaj Srb, druže. Kosa u stvari. Je li to moguće? Evo, ovdje imamo nakita. Verujem da to gospodin sam napravio. Evo, pomfrit. Nažalost, nema pljeskavice. Pomfrit. I ne znam šta. Pomfrit u stvari, samo pomfrit. Ovdje imamo čajeve. I začine. Čajevi i začini. Piše tu gore. Ovdje imamo slatke stvari. Ovo je u stvari češka hrana, ovo desno što vidite. Pošto Nemci nemaju svoju hranu,
I onda to je kako se zove, neka češka hrana, to sam u Češkoj jeo, baš ću vidjeti da ubacim snimke iz Češke kada sam bio, pa ćete moći da odgledate i to. Evo, čokoladna jabuka, svašta nešto. Mnogo lepo izgleda, stvarno lepo. Imamo ovdje neke odiće, nešto. Wow. Evo, nema pljeskavica, ali ima mesa. Različiti ražnjići. 8 eura. Čisto da uporedite cene, da vidite koliko je ovo, to je stvarno skupo 8 eura. A 8 eura recimo u Burger Kingu mogu dvoje da jedu. Imamo ovdje jedan mali deo. Isto topli na pici. Mnogo lepo, mnogo lepo. Ima mnogo naroda, ljudi. Jelka je u sredini, naravno. Ima mnogo naroda. Izgleda mnogo cool. Ja sam baš nemam reći, stvarno izgleda super. A da, evo, ovdje možete i kafu da pijete, vidiš, ima i kafu. Mnogo lepo i ova svetla što su postavljena, to je sve mnogo cool. Kao što sam i rekao, malo mesto, ali izgleda prebrutalno, ljudi. Izgleda mnogo lepo. I preporučujem da nekada jednom, ako ste u mogućnosti, dođete pred božićne praznike u Nemačku da posjetite tako nešto. Čak i mi i toalet interesantan. Ovdje je pozorište, a ovdje je obično neka simfonija, ima neki orkestar, klasična muzika. Da, i to izgleda mnogo lepo. Da vidimo šta imamo s ove strane. Sad ćemo da vidimo šta imamo ovdje. Lichtzauber. Tamo je kasa. Znači, tu imamo kao neku predstavu sa svetlima. Eno, tamo je kasica. Lichtzauber. Die magische Reise unsere Prinzessin. Aha, putovanje te neke određene kao princezi. I sve prikazano svetlima. Ok, izgleda interesantno. Dankeschön. Dobili smo nešto. Naravno, pošto ovo Kraljevska palata. Izgleda jako interesantno, jako lepo. Mi ćemo da preskočimo ovo. Neće nikom smetati. Poznajemo obezbeđenje ovde. Filmobil. Šta imamo tu? Da, bilo bi cool ako imate vremena da ispratite moj drugi YouTube kanal. Pitanje je Filmadžija. Evo ga, ljudi, evo nas. Pokazao sam vam kako izgleda božićna proslava, jel, i ona traje, boga mi, ceo decembar, jer oni vole da slave. Ono što ste videli da snimaju Baka Prase i Muđa vlogmas, to u stvari dolaze od katolika, jer oni računaju sve jedan dan do Božića, to im dođe kao neka nova godina. I oni se raduju tome mnogo, ali ono što sam mogao da primetim jeste da oni to jako vole, jako poštuju i mnogo cene. Ja sam vama rekao, ja neću raditi vlogmas ove godine, definitivno ne ove godine, jer imam mnogo toga da završim. Mnogo stresa i problema, jel, ne samo pozitivnih stvari, ali da, definitivno preporučujem da ako ikada budete u decembru došli u Evropu i došli u ovako jednu katoličku zemlju kao što je Nemačka, koja poštuje i obožava Božić, onda vam preporučujem da dođete baš u Nemačku i da posjetite ove Weihnachtsmärkte. Ovo ovdje se čak naziva i malo selo. Božićno malo selo. I izgleda stvarno lepo, videli ste čega sve ima. Dobro, ja sam malo brže prošao, nisam toliko detaljan bio, malo je glupo jer sam sam. Bilo bi dobro da je neko sa mnom, pa da možemo da uzmemo nešto da pojedemo, pa da komentarišemo, pa neko da drži tu kameru i da me snima, jer meni je ruka već otpala. U svakom slučaju, hvala što ste bili uz mene i vidimo se u sledećoj epizodi.